velika greška ovde samim tim što govore o tome da je poniženje ostaviti samo neku devojku i prevariti s nekom drugom, ko što on rekao. Nije to poniženje. Poniženje je šutnuti je kao kera, što smo pričali dva puta, govoriti sve najgore o njoj, na sve strane, njoj u lice, gde ona stoji, na sve to bude uvređena i povređena. O kojoj strani pričaš, to ću sada? Pričam o tebi. Ne, o tebi i o njoj. Pričam o tebi, Marijani. A pošto ne mogu da povatam, ja nisam ništa tamo ili vamo. A to, vidi, ako ti želiš svesno da ponižaš neku devojku, to ide nama na čast i nama na obraz. Ja sam po zasluzi, druže. To nije njima. Ja ne, ovdje sebe. Nije kriva devojka, samo da ti kažem. Ja ne poliram sebe kao veliki džentlmen, i kad treba i kad ne treba. Svako želi po zasluzi. I ti kad bi te se, kad bi se tebe pitalo i ti bi vjerojatno u mislima sve isto uradio. Ne bi, ne, ja ne radim tako. Ne radim tako. Kad bi ti se do... Kad bi se vezao pravo! Ne, ne radim. Kad bi se on vezao pravo, druže. Druže, ti kad bi vidio moj... Napravi bi gore. Kad bi ti vidio kako sam ja voleo, vidio bi ti kako se voli, druže. Takođe, takođe. Kako se, kako se. Na drugi način i možda još više. Ne, pa ti si rekao da ovde treba da budeš ono što jesi. Ti jesi ono što jesi. Ali zatvaram prostor i sam što čini malo drugačije od tebe. Jesi ti ono što jesi? Jesi ti ono što jesi? Da, jesam. E, a šta si ti uradio? Kakva je šta sam uradio? Napravio jednu grešku i to je to. I ja sam napravio jednu grešku. Dobro, evo samo da završim. Znači, ja ne bežim od toga. Gledaj, samo da završim, molim te. Znači, pravi se greška tu. Govorite o poniženju samo zato što je šutnut. Ne. Onda ovako, na kraju krava, ako govorimo o poniženju tebe, devojko, ti možda čak ne možeš ni da budeš ponižena zato što si imala seks u karantinu sa jednim momkom. To odakle? Samo sekund. Jesi ti možda samo bio sekund. Tvoj, samo sekund. Dobro, evo ja grešim. Ajde, reći. Evo ja grešim. I pitaj se. Evo ja grešim. Evo, ajde, evo neka sluša grešim. On i neka sluša kaže šta ja, mi sluša. On se naslušao, da li uopšte može da bude više ponižena devojka koja je imala seks u karantinu dan ili na dan ulaska ovde. To nije istina, to ti ne možeš da znaš, niti bilo ko. Dobro, mogu da završim. Niti bilo ko. Dobro, mogu da završim. Evo tako se priča. Eto. Pa znači, zavole me, a šta dobro, si za tebe pričao? Nego djevojka koja? Znači, onda, ulaskom ovde, bila je sa tobom, plakala zbog Dejana. Ma ko je plakao zbog Dejana? Kad sam plakala? Pa predavnom si plakala. Ej. Ma ko je bre plakao? Ja zbog Dejana? Sam ja lud. Evo to na moj drugac. Ja plakala zbog Dejana. Ma ko je Dejana? Ja plakala zbog Dejana. Ana, pitam te lepo, zbog Dejana. Zbog Dejana. Anđelo. Znači plačeš zbog Dejana. Malo se smatalo. Ja se zbog Aleksandra, bre mi se svađala. Sa maturom se ljubiš. Dobro, okay, da li to se ljubiš? Nego? Meni govoriš da želiš da sudaš kad budem imao 35. Ajde, ne lupetaj, bre. Pa ti si sudao i ti si rekao to. Do pre tri dana. Zato sam ja rekao. Pre tri dana. Pa ti si to rekao. Meštala. To si ti rekao. I pružila ruku. To si ti rekao. To ja kažem. Pružila mi ruku. Da, da, nema emocije. Kad uši mu 35. ženi mi, ja sam rekao, neću još da te kružim, to nije zasluža. I pre tri dana. Na sve to. Dobro. I na sve to. Dobro. Kaže da se dogovorila sa dečkom. Da sve ovde pravi lažno i da bi bila popularija posle. Ne, nije istina. Tako vidio ovako. Znam, vidio ja. Pa ja blagoslovio. Onda si upravo. Ali šta neće? Ali ne. Ali Anđelo, ti nisi završio rečenicu i sveko. Ja da li može djevojka da se manje ponizi s ovo nego šta? Nego šta? Ne, ovako, nego ko? Ne može da se ponizi. Samo sekundu. Bravo. Vidi, brate, ovo. Nije poniženje to što smo vidi, ako baš sad uspoređujem, pošto jebi ga, ja mogu samo da uspoređujem iz svog ličnog iskustva, jer sam imao ovdje dva odnosa. Pa više se ova druga strana ponižala kad sam ja s ovim govorim s kojom bi pravio dijete, s kojom bi sutra živio, koju gledam permanentno, ona to trpi. Isti kurac drugo pakovanje. Zribo je Karić u nominacijama, jel si čuo na dodeli budžeta? Ali nju nije klasificirao kao da je previše ponižena. Pa ima pravo da vredi da kaže ova mi je više ponižena. Ali isti kurac, ona je više bila ponižena češ po tome, u tim nekim stvarima. To je za tebe još gore, druže. Pa tako, ja po zasluzi sve radim. Po zasluzi. Anđelo, ja sam ti kao sudac. Anđelo, kad ja procijenim da te treba, da se treba poniziti, ja te ponizim. Ja sam sko suda. Kad ja dan suda treba, taj bi ponižen više, po zasluzi. Zasluži Viki da bude sa njim, on bude sa njom. Šta kad zaslužiš ti, on bude... Tako, Marijana se tu ništa ne pita. Ovdje. Ko u sudnici? Sad je taman. Sad će biti veoma dobro održana. A kad Viki zasluži, onda ćeš biti s njom. E, Marko. Ja ću, ja ko suda. Mariću, ja ko u sudija. Ko u sudnici? Marko, ne razume tebe, Anđelo. Ne može on tebe da skapira, zašto nema tu krv, razumeš? Pa nema baš toliko. Nema baš toliko. On je na mjestu momak, sad ga nisam stvarno. Nisam sad njegov. Marko, ti kad dođeš na dijetu, ti si mi onda sam. Tako, ja malo smršam, malo bilo šta.
Ja! Vidi, Darko! A Viki, ja, sutra, ako umesi pitu, Darko, dolazi slušaj, Marko, Darko, dolazi Darko, cica na kolica. Slušaj, Darko, ja odlučujem ovdje kako će šta da se dešava. Eto, ja čula si, Marijana. Tako je, ja odlučujem, to se zna. Da, ako ali ću ja... Ja, slušaj me, slušaj, ovdje ne. Ja što sam pokazio. Ti kad je ovdje, ovdje ništa ne odlučuješ. Mislim, ja sam da ne želim da me ponižavat. Ja sam, znači, tri puta šalte iz odnosa, vratim se, odim, pa ovako, pa onako, neko pati, ode na lijekove, pa se opet vrati, pa malo, pa malo, pa tuče, pa ne tuče. Ali kaj ne Viki, nema više Viki, kaj ne Viktorija, samo Anđelo sad. Marko, Marko. Ne može, evo Darko, evo Darko. Ne, čekaj, ja ti kažem nešto. Dobro. Ako bi Viki htjela da se pomiri sad... E, Bebica se za reč. Ne, ako bi htjela da se pomiri sad... Marko, Monika, ti bi opet ponizio. Ne bi, Marko, jer sad ne zaslužuje. Evo šedno, završavam. Ne, on je opet ne zaslužuje. Završavam, stani Monika, molim. Znači, kao što se i malo pre pokušao caru da objasnim, da ni, ja, na primjer, ne napadam direktno njega. Nemoš ti caru objasni, car. Ni tebe, slušaj, da ti ka... Ne, slušaj, za tebe da. Pa i za tebe. Za tebe da. I za tebe. Pa ja mogu s tim kako hoćeš. Ne. A od mene tu i tamo, jer ja sam mlađi od vas. Ja imam 5 godina da naučim, ovako, da se ga... malo namažem kao i ali vidiš. Imam jedno 5 godina, druže, po 365 dana, to je neke... A ja tebi... Zabraniti ulazak i u svoju kuću. Ma neće, vidjet ćete vi svi. Polako, ali lagano. Završi će Marku u ekoselu. Da, na kraju krava. Leba i kosine. I tamo isto. Na kraju krava. E, tamo ćeš onda zvat... Tamo je konako, kad naručuješ hranu, ću ih zvat kod ostavu. Može ova, može ova. Ako ja odlučim. Eto poniženja, eto poniženja. Ali je tako, Darko. Bože, pomozi, Darko. E, bravo, evo ovo, dao si mi šlagvod. To je svaka čast tebi. Ali to onda govori sve o njoj. Ako ona pristaje, a ovo što ti sada rekao. Bravo si. Bravo, devojko, svaka ti čast. Ali ne, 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 Anđelo, nisi čuo do kraja. Ako ona to bude isprovocirala. Ne, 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 ako ona to bude isprovocirala. Ne, rekao si, ja ovdje odlučujem koga ću ja da ponižavam. To je, to je, to je. Ali, ja nemam razloga da ne ponižavam ako ona dobra. Ona stoji ovdje i čuti i dobija ono što želi i svog poniženja. Ona sam super. Ako nastavlja bude slušati. Kraće reklame i nastavljamo dalje. Ajde, idemo. Ćao. Bebi, jesme skontali? Ako si ti dobra prema meni, bit ćeš top, bit ćeš top. Aj, nemoj mi te kontali. E, ako imaš svoj dan. Bebi, šta je?